Milan Manić se već dugo bavi umetnošću. Pre 3 godine zainteresovao se za kompjuterskog grafiku. Kaže da je pre svega inspirisan nadrealizmom. Iako je kompjuterski art virtualna umetnost, nadrealizam pruža mogućnost da umetnik iskaže sve svoje vizije. Inspiracija je najverovatnija u meni, pošto sam najviše sam okrenut nadrealizmu. A nadrealizam je, kao što znaš, podsvesna radnja. Potrebno je da čovek kada radi da bude što više odsutniji. Da bi to bilo automatski, da to izađe kako treba da izađe. Inače, svaka intervencija uma, svaka intervencija razumne radnje, to već više nije nadrealizam. Radi se o jednom u Pirotu nepoznatom načinu izraza, to je PCR. Naravno, tu moramo pomenuti da se na kompjuteru rade već dugo plakati i dizajn, ali nije uobičajeno da se na kompjuteru rade umetnička dela, dakle, strogo likovna dela. I ovo je prva prezentacija PCR likovnih radova u našem gradu. I isto jedna od retkih prezentacija te novije umetnosti proširenih medija, i to me jako raduje zato što Pirot ima priliku da se upozna sa tim nekim novim pravcima i tendencijama izražavanja prisutnim u postmodernističkoj neoavangardi. To znači da se oslobodimo svih estetskih normi, svih moralnih preokupacija, znači koje čak i nismo svesni. Znači, ili smo čak svesni, pa postoji cenzura svesti, evo, ovo se ipak ovako ne radi jer će neko reći da se to tako ne radi, daj da radimo kako to treba da radimo. Znači, ja sam već to napomenuo, cilj je znači da lični izraz ničim ne bude sputavan, da je gest slobodan, da nema kočnica, da nema opterećenja. Boja je poseban medijum koji takođe ima svoje biće i koji treba da se usaglasi sa skalom senzibiliteta, ličnom skalom senzibiliteta umetnikovog. E sad mi reci, koliko je uopšte ova umetnička forma prisutna u Srbiji? Ova umetnička forma je vrlo malo prisutna u Srbiji. U Srbiji su još uvek, srpski slikari su još uvek vezani za tradicionalne likovne medije. Međutim, vremenom mladih stvaralaca ima sve više, međutim nisu oni jedini koji se time bave. Video sam na jednoj izložbi u Beogradu i jednog profesora fakulteta koji je čovek tako u godinama, koji se takođe bavi PCR-tom. Tako da to već u poslednje vreme i to biva zastupljeno, i dobro je što će i naša galerija Čedomir Krstić da bude, eto, tako prezentovano. Ovo i prvi put zapravo u galeriji Čedomir Krstić se događa tako nešto, kompjuterski radovi. E sad, ti se baviš još nekim zanimljivim istraživanjima, ja se mnogo ne razumem u ovu problematiku, pa bih te molila da nam pojasniš. Da, mogli bismo mi to prema kameri da usmerimo. Evo, ovako ovde sam uradio jedno istraživanje, to su boje velikana, ovde su Van Gogh, Matisse i Picasso, evo ako može da se zoomira. Sada može da se kaže da sam ja na neki način lopov i da sam ja ukrao te boje, jer te boje su zastupljene, pored ostalih boja, zastupljene su na mojim slikama. Međutim, to se može samo uslovno da shvati, jer te boje su zapravo bliske, ako ne i podudarne mom unutrašnjem senzibilitetu, tako da na taj način to su univerzalne boje. Ako su to dobre boje njima, dobre su i meni, dobre su i ostalim. U trenucima kada sam mogao da išta radim, pribegavao sam čitanju, pisanju i crtanju, grafit, ugljen, voštane boje. Crteži i pisanje bili su za mene neka vrsta psihoterapije, način da se bar na trenutak pobegne od sumorne i mučne svakodnevice sa hemoterapijom, strahom, neizvesnošću i usamljenošću.
Tada bih pisao i crtao, trudeći se da ne razmišljam ni o čemu. Gledao bih u papir. Odsutno bih povlačio olovku dok bi se iscrtavali najrazličitiji likovi i stvari u čudnim i neočekivanim odnosima i situacijama. Koliko su mi automatsko kucanje i crtež pomogli u borbi protiv leukemije, toliko i više je, čini se, opaka bolest pomogla razvoju automatizma. Sada kada postoji bezbedno vremensko odstojanje i kada sam se izborio za dugo očekivani mir, shvatio sam da sam otkrio i uspeo da izrazim sopstveni metod poluautomatskog crtanja i pisanja koji sada primenjujem u svom radu. Yeah.
Thank you.